Gledam ovaj trening pa razmišljam, nije vam lako. Pa nije, moram da kažem da nije. Po ko zna koji put ću da ponovim, velike probleme imamo. Barem četvrtkom, utorkom i sredom se odradi trening, ali četvrtak je definitivno problem. Uvek se pogodi da 2-3 igrača zbog posle ne mogu dođe, imamo sad i bolesni igrače. Problem je suština ovo što ne možemo da sklopimo jedan trening, šta smo u stvari zamislili da odradimo danas. Više puta se to videlo i odrazilo se na samom terenu. Ja, šta da radimo, što imamo, da kažem, na raspolaganju. Pa da li postoji neki dan kada imate više igrača? Da, juče smo bili, da kažem, imali smo igru na 2 gola. Bili smo kompletni. Danas, zbog posla su pojedini igrači odsutni. Neki su u drugoj smeni. Tako je, da, druga smena, 2 igrača su nam bolesna. I sve su to razlozi koji nam, da kažem, prave dosta probleme oko tih treninga. I barem, moram biti iskren, videlo se i pojedinim momentima pad forme, ali opet šta je tu je. Radit ćemo koliko god imamo uslova. Ja se nadam da ćemo nekako uspjeti. Da ćete izdržati. Da. Ovo u Prokuplju 5-5 nismo mnogo komentarisali. Pa jeste, eto, Prokuplje isti slučaj. 2 golmana nisu mogli da se zamene na poslu. Bojan Kostić takođe promenio radno mesto, moraju da ode na poslu, znači nije mogu da nađe zamenu tog dana. Mi smo otišli, da kažem, opet smogli snage, radili, znali smo da ćemo da budemo ostavljeni. Krstića nije bio. Krstić je igrao, morao je da, Krstić je iznao, da kažem, sav teret na samom trenu. Neko od tih igrača startera nije bio. Krstić, Stojković, bili su, znači, i ostalo se, da kažem, 2 nova igrača, malo mlađe igrače. Nije bilo u suštini loše, u par navrata kada nam je trebalo malo duže klupa nismo imali. Kroz te neke situacije, da kažem, kada su igrači bili previše umorni, nismo mogli da odradimo zamenu. Tu smo i možda 2 ili 3 gola primili, ali smo iskusni, to se videlo, uspeli smo da se vratimo 2-3 puta, znači vraćali smo se u igru. Na kraju se ispostavilo da je 5-5. Ravnopravan rezultat, čak što više 15 sekunde pre kraja imali smo izvanrednu situaciju, spaljenu drugi stativ nismo iskoristili, tako da to je to, osvojili smo bod, idemo dalje, pripremamo se za sledeću utakmicu. Subotu ulazi Banjica, naše komšije, komšijski derbi, tamo je bilo nerešeno, pokušat ćemo ovdje da smognemo snage, ja se nadam da će 2 igrača da se vrate. Čuli smo se sa Stojkovićem, već je, kažem, sanirao to što je bilo. Ja se nadam da ćemo biti svi ovde kompletni, da izađemo i da osvojimo nova i važna 3 boda. Neophodno. Tako je, neophodno. U ovoj trci neophodno. Ne smemo da ispustamo. Duvaju vam. Malo nas istopila razlike između nas i ekipe iz Vlaca, ali ja se nadam da ćemo i kao iskusni i kao kvalitetni tim uspjeti da održimo tu prednost i da ono što smo zacrtali da uradimo do kraja. Ajde, neka bude tako, sa srećom. Hvala.